That is my life. Yes, ma. Life, ma. Yes. Nothing's gonna stop me. Nothing's gonna stop me. Feeling so right. Nothing's gonna stop me. Nothing's gonna stop me. Feeling so good. One little. It was my top vicious. Vado su secondi, non so se adesso. Vediamo, aspetta adesso adesso. Da vino. Inoči imao sam 20 pojena i nekako mi se dodalo 4 pojena. 3, 2, 1. Tako. Ja malo free build radit. Pišite mi u chatu nešto, neki izazove. Pišite mi neki izazov, ljudi. Idemo. Igrati BF. 6-4 za mene, idi mali kući. Reši. Reši, o, ozbiljno. Idemo bani hop. Moram se našto ljudi da provaram, izvinite. Ko želi u clan game neka... Neko mi napiše. Clan game. Giftamo. Memberima. Thank you.
Da li vi meni ljudi čujete? Morate nešto da vidite. Uzmete snajper. Taj bolt. I uzmite lever. Ovo drugo bacite. Imate snajper i ovaj lever. Pilote 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I to sad u. Krenete se i vidjet ćete neka vrata. Zato jer, ako ne se bili 10, neće vam uspjeti. Skočite sa vrata i skočite dalje. I možete hoditi.
primjer neki likovi koji to nisu radili. Ne bi mogli to dobiti. Time se mogu da odbiti. 10 bloko, 10 kocka. Ovako, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I onda se okreneš i sa bolt. Zavar, tek onako da imaš. Use code Leon. Use code Leon. Use code Leon. Yeah, yeah, boy. Some sad of some guys. Mangro, un pink. Sada ću vam pokazati jednu tajnu. Napravite tako. Radite tako. Tako. Stavite stepenice, editate ih ovako. I gore. Tako. Tako. Nije prosto. Onda beži, beži, brat moj. Idemo jedan retake. Side jump prvo, pa onda jedan triple edit. Kao normalna trip. Onda 290, onda 1. 2 double. Opa! Gdje da te istujemo? Gle, nišanim tu, pogađam. Gledajte dalje. Dalje, dalje, dalje. Ja, nišanim tu, pogađam. Da, da, mislim.
da nije nešto super, ali šalim tu. Gazim tu. Veliki pozdrav za Veljka. Prvi uradit ću jedan double edit, prvo fuck, evo, edit. Prvo ide je 290, 1, 2, onda double edit, to je triple, ali nema veze, i triple, i double, pošto prva osoba, evo. Dobro. Može. Samo se sad. Jako bi mi to naznačilo. Pa svi imaju ovaj skin. Zato jer je bio free. A vidit ćeš moj lock. Litro ne znam da mogu, ali... Ako možeš sad, ili negdje sutra. Evo imam ta dva skina, imam od backlinga to, od pickaxe imam to, od glidera imam to, i to je to. Ja sam, šta ćeš? Pitanje je kako igram, da li igram kao di... To je istina, igram kao di... Gledaj. Ma ko je default, šitam te. Kaki tvoj default? Mislio sam da nikad neće da bude novi live, zato jer je uveče. Da li više volite uveče live-ovi ili ujutro live-ovi? Ko je default? Ko? Ko? Oh my god.
Pločnik me Ada. Evo vam nik. Seven game da ne da ne lažem. Amada, amada, amada. To nije preglasno. Koliko vas gleda moj live? Dobro, ovi ganovi bolje. Oh my Samo ću vas push top open it to west parking sad da vidim da li bi ja mogu da vidim. Oh my God.
3, 2, 1, go. Ne igram 2 na 2. Ano, čujem te, čujem te. A me stvarno čuješ? Čujem te. Dobro. Ja snimam live, kaži ćeo. Da. Sada, ja ću budem pošto tog. Pošto pričam sa Dušanom, mislim još jedan na disku. Da stavim BH. Stavi, stavi BH. Yes. Da ti mora pijem ovaj sok. Plavi ER, ljubičasta pumpa i... Ne, ljubičasta lever. Može. Ili taktika, šta ćeš? Ili charge. Ili onaj dragon, možeš šta ćeš? Lever, lever. A možeš šta ćeš? I minis. A, i grappler? Da, da, i grappler. Gledaj s njim. Šta? Čekaj. Aj, Stefan, biži. Čekaj. Čas. Troje me gledaju. To sam ja i ne znam to. A što ti gledaš? Failos. Hvala što mi daš da se šilde. La playa. Ah.
Pams. Fora, brate, ja ti sam po 33 dan. Šta piše ovaj novi? Ajde, ajde. Šta pišu bre ovi u chat? Ko je ovo? Ma, Novix, Mams neki. Bre. Nikola Milošević, muđa, rej, muđa, rej, ja, bosta je muđa. Pa šabaj se ako je muđa, rej, da naravno. Oh my god, pado! Jebem ti plafon, ti jebem. Hoću neku drugu u pušku. Hoću pump! Hoću pump. I to zlatni. Ajde, ajde zlatni. Da ti dajem 200. Ja odavde da se mrdam neću da to jer padam. Ja sam i dalje tu. Gde sam bio? Ja da je to tu tvoje. Sam. Iz Bosne se piše odvojeno. Iz Bosne se piše odvojeno. Gdje svi pišu našto muđa, redi šta je ovo? A boli me! Boli me pištolje, tako ću se izrazim. Za muđu.
Jebo vas muđa. Kaki muđa raid? Ti si dalje napušao to? Rade vam se i stane. A znaš, ja znam ko je ovo, ja znam ko je ovo Mrmić, znam ko je. Sad ću ja pišem, rade vam se. Vukašin, 100%. Ili Dušan. Ili Vukašin, ili Duš. Neko od njih. Ajde, si spreman? Ja sam jesno. Nemoj samo me pušat to gdje. Ne mogu mom drugu se tu drugarim. Zboksu se dole. Si se zboksu, stvarno? Da, dole. God. Jones Mayones raid. Filipe. Molim. Ja ću ove sve da blokam. Pa banaj ih. Gde ću da ih banam? Neki majonez, Lukas, majonez, Lukas. A to neki specijal sve znači. Teško. To neki Minecraft kidovi ovaj. Minecraft bolesnici. Dvesta me sezaš. E! E, Filipe! E! Majonez, ridonez, majonez raid. Neki. E, ja ću tebe da banam. Sa kanala. Moj! I ove, sa to, tvoje. Pa nisu moji sigurno. Pa to je sigurno ili Dušan ili neko. Ja s Dušanom nisam čuo godinama. Godinama, ono... dva sata se nisi. Što? Kako, bat, kako ti ubijem ovako? Dušane! Kada ti se pokuju. Dušane. Ja ću sad Dušana da bila, da izolujem, tako. A evo ga Duša. I tebe. E tako. Smo ti taj mount? Da, da. Blokat ću te ako još jednom to uradiš.
E, da, živiš, samo sam pisao jednom rada lani še. Jednom! Znako, moj brat, zašto si ga stavio u slačionicu? Zat. Ja bem lipu. Majonez, ridonez! Bem za sve glupe usrane. Stefane, Stefane, a ko je ovaj Stefan? Peder. E, taj. Ne, ovdje, ko je ovaj Stefan? A znaš ko? Ko? Kidere koje vole da se zabavi, je on. E, ti. Jebem ti 6x6. Peći da ih banu. I banim, kako su pisijalci. Što si mi poslao slovo slačijanicu? Zato jer si kidara, mrtva, usrana. Mrma mrmić. To je sigurno vukašno, pošto ga zoveš mrma. Luka, Mirko, ne možeš sad, je li sad ne, ja si ih banio ili si ih time outo? Time out. Odmah. Šta si rekao? Pa rekao sam odmah ban. A brate, nekaj te kidara. Te kidare nemaju ništa drugo da rade u svom životu. Samo... Brate! Stefane, zašto pucaš? Ne znam! Ne znam! Učim novu metodu igranja. Ja ne bi ovako igrao da... da igram let. A ja učim novu metodu igranja. Hvala Bogu. Hvala Bogu pa sam sklonio chat, da vratim chat na ekran. Vrati chat, a? Evo sad. Stefane, ti mene lijepo čuješ, pošto mi nešto zajebava mikro. A ne čujem te baš, ono... Sad ti je, kuj ti? Zajebava vam mikrofon. Zato što vam... Pa ti je! Možda kupi mnogo sanja ove... Edite ih. Pa ti je? Bravo, bravo. E, svima sam dao 300, daj Bože da kad im prođe te 300 sekunde da neće više da piše. 200, čeki. 200 komentara su nas spamali, znaš?
280 komentara. Ja sam hejter. Ti si moja nosna mora, ti možeš samo da me gledaš. Da ti vratim moda neću. Nap, nap. E. E. Si ti u vas channelu? Ja sam... Napuša toliko. A? Šta bildaš? Onako, malo. Može, patka moja. A ne mod. Ne, napiši ti, če ti gledam malo čat što piše. Ajde, al nemoj više na... Puša tog da bude. Neki Amber tenis je pitao, možemo... Može patka! Što pucaš? Koliko si poena imao na onom? Nisam ni igrao, mora da. Je, koliko imao poena? Koliko si imao? Ja sam imao 26. Top 30%. Moj brat imao, recimo, pa... Ja sam imao top 30. Ugradio sam tripled, što mi je dobro. Uklonio sam se streama ovog jednog. A znaš? Koga? Neki... Amber tenis. To si jaška. Pa radi nešto. Čekaj da vratim čas, čekaj. Čekaj čas. Ne. Sam vratio? Jesam, evo. Čekaj! Što si ugasio live? Nisam ugasio live. A ne stvarno to je? Nisam ugasio live, nego sam... Oj ne, jebote, oj ne. E pa, sad ćemo više. Samo čas. Nek napiše još jednu poruku. Oj ne, nek napiše. Taj neki oj ne. Gdje? Šta? To je kinez. Ne treba desi. Amber. Pa vidim da se zove Amber, znači da igra Brawl Stars. A znam i ko je to, tačno znam ko je taj Amber.
Ko je? Kako zove Dušan? Ili Dušan? Nemoj! To me pucaš! Hoću pribuildat malo. Hoću ja ti pribuildat malo, a? Neću da ti dajem moderatora! Zato jer si spamer! Usrano. Napisati Dušan? Ovo je jam... Filip Vujsić. Nekoga. Filip Vujsić, šta u kritoriju? A, uvod Dušan je balefon. Al, pa nisam ja si isto vesla, ti imaš i drugi telefon. Ti sam vesla. Daj mi ga, sluši, sluši. Hvala, jebe. Daj mi mada piko mala. A ja si veći hejter. Iz ovih dana evo piko mala. Ćemo, ja sam... Evo sad ćemo da vidimo. Sad ćemo da vidimo. Idemo sad. To? Sad ćemo da vidimo da li si ti najveći. E, tako. Više ti ne možeš ni da kuckaš poruke, ni ništa. Samo da gledaš. Nikola, pa to, o, sad više ne može kucat poruke. Nisam ja si se vesla. Ne čuješ, Filipe? To ti brat piše. Moj brat ne piše. Moj brat se zove ovaj... Kako se zoveš na YouTube-u? Novix. Nije, nije. Novix ima sliku Travis Scotta. Nije, ima i drugi, zato jer sam video. Ma što to radi? Pa, ja sam mislio me fajtaš. Normalno da ne! Zato ne, moj brat ne zna pravi nalaz. Aha, ali ti znaš. Ja sam ja mlađi od tebe, ali znam neke stvari. Kako se zoveš, kure? Dušane, daću ti još jednom 300 sekundi. Ako ne prestaneš ti da radiš. Vidi koji šot dušane. Normalno da neću. Evo mi se. Znaj, češ tak, moja tu ranj. Svašta. Díky! Moram i ja naš tu ranj. Filipe! Filipe! A evo, gdje si otišao? Aha! Gledaj sad ovo! Bum! A znam! A gledaj sad ovo! You're that bitch. Oh yeah, fuck it. I'm very bad. Oh, I know what you're doing. Filipe! Filipe! Morim! You're dead! Kaži Dušanu da ću mu dam 300. Da ću mu, da mu daš?
300. Duša, ako gledaš šta sam rekao da će ti ja 300. I'm bad. Evo ja ću bacim ovo, uzim bombu što ima. Ko je? Filipe? Molim. Molim. Ja ću da poludim. Ko je sad Real 22, ko je Gorgi? FTTDLA? E, nisam ja majke mi, evo ja mogu ti spamam ako hoćeš, da vidiš da li sam ja. Pa što me pucaš, konju? To ti mene bugi bo... Tvoja reklama mi ništa ne znači. Kad si mi naspemo 300 komentara, ništa mi ne znači. Prvo kaži tvoje ime i prezime. Gledaj sad. Fa. No scope, 16 metra. Evo. Real 22. Evo. Realo. Real 22. Dobro ti. Evo, suvozno se. Joj. Eto. Testiramo nešto. Zato. Jer si mi naspemo 300 komentara. Eto zašto. Dakle, neće ti izađeš odatle? Aha, ti si već izašao. Filipe? Kaži. Da priključim tastaturu. Kako hoće?
Znaš da sam ušao u klan. A u koji klan? Šta? Koji klan su? I love pump. I love pump. Još jednom to napiši, Nikola. Još jednom, ajde, jednom, bratno, jednom. Još jednom, daći ti mod ako još jednom to napiši. Ako je ovaj Nikola Milošević tamo, ovo? Ne znam, ali nek napiše još jedan i dajem mu mod, ali sad stvarno. Nek napiše još jedno, to i dajem mu mod, eto. Daješ mu moda? Da. Ako još jedno napiše. Eto. Dajem ti moda. Evo, samo čas da uđem preko telefona. Ću da ti dam moda. Evo, samo čas da uđem preko telefona. Šta je bravo? Eto. Pa ti gledaj tvoj... Brate... Ja ne mogu da snijem live. Ja ću sad da završim live. Filipe. Čao? Filipe. Molim. Ja ću da završim live ovdje. Što? Šta došiš? Stefane, evo mi, iz tebe sam. Ubij me. Dođi, Filipe. Gde si? Gde si ti? Hoćeš ti pokaži mi anglič? Hoćeš? Uzmi snajper, vidi. Uzmi snajper. I dođi ti pokažem nešto, gledaj. Stavi ovako stepenicu. Čekaj, stavi tako stepenicu. Stavi, stavi. Ne, i zidove ovako. Sruši tu stepenicu. Samo ovako tri zide. Onda ovaj zid izedi tu ovako. Onda stavi stepenicu i izedi taj je ovako. I onda ovdje imaš mali prozor gdje možeš da gađaš. Pa ne, to ti je bilo još u sezoni 4 kad sam ja igrao. Aha. Još jednom neko da napravi neki glupi akaunt, glupo ime. Ja bukvalno imam stvarno, ali stvarno imam da završim live.
Vidi. Šta? Dođi. Opa, drugi dan da vam. Ne, vidi, vidi. Čekaj to već. Šta? Šta? Aha, dobro, to su 20. Neko me zove, čekaj to, zove me neko. Čekaj, zove me neko. Što čutiš, Stefane, alo? Kaže nešto, Stefane. Šta, što čutiš? Stefane. Šta je? Šta? Zove me majonez i majonez! Joj, ne smo majonez! Treba si ti ga zajbavaš. Još jednom neko tako da se predstavi jonez, majonez, kronez... Javljaj Ne, nego ću... Da isključim lag, da ubijem, da ubijem i tog lika ima da mu nađem GPS, imam sve, imam da ga ubijem, imam da ubijem tebe. Što mene? Zaterim ti daješ broj, ti si dealer. E, ne sedim joj Stefane. Pa odakle njemu moj broj? I odakle on zna da se ja zovem Stefan? Jonez majonez. Znate, si glup? A ti vidiš da ja tebi sve vremen pričam? Evo slušaj, ja ću cijelo vremen nešto pričam. Mislim... Čekaj, čas, zove me neko, čekaj, zove me neko. Čekaj. Alo! Alo! Alo, ovdje Nikola Usainović. Šta? Ovdje Nikola Usainović. Odakle tebi moj broj? Šta ti rekao? A, dao mi je broj. Našao sam broj na preko Vibera za video, jer možda mi pošalješ domaći. Mogu, mogu. Patku da ti pošalje mogu. Šta bilo, Stefane? Nikola Usainović! Kako se čuo? Mači ti! Dakle mi je moj broj, brate! A to me ti izjebavaš 100%! Nisam, brate, ja si glup! Gde ti je telefon? Zašto bi Nikola Usainović u dobroj? Šta? Gde ti je telefon? Nikola, gde mi je telefon? Onda je tvoj brat, pošto se zove Nikola. Si glup, moj brat gleda tvoj live. A kako se zove? Ne može ništa piše. Ajde nek me piše. Novik sam. Pa nek napiše. Pa ne može piše. A kurav, aj Stefan. Kurovo. To si ti Stefane, zanosi. Niše majke mi. Ja samo gledam čas preko telefona. To jest ne ni preko telefona, zato jer sad imam čet. Preko televizora. Preko televizora? Aha, ti to imaš. Stefane, ovdje Nikola Usainović... Daj... Miloš Mikarić! Nikola Milošević? Šta je bre ovo? Miloš Mikarić! Nikola Milosav... Milosavljević, imaš sestru Dijanu? Imaš 13 godina, imaš zove dobroške. E pa Nikola... Ja se vidim zupe dugačke 10 metra, ali ti nemaš pp. To je, ti imaš pp, ali nemaš kk. Ti imaš pp, ali nemaš kk. Još jedno! Šta?
Idem da igram Minecraft, zove me. Nećeš više da igraš. Ajde, ostani još. Idem da igram Minecraft, pošto... Ajde, ajde, još 5-10 minuta. A, bote. Kaži Dušanju, Dušanju da, da ne sere mnogo. Zato jer on znam da on ne igra Minecraft. Ko te piše? Neko, ne ti Nikola FN? Alo? Kao, dobar dan Stefane, ovdje je tvoj razgled Miloš Miki. Straš. Ko te znao Stefane? E, e! Daj da skočim, da zubijem! Rešio sam te muke umet tebe. Nije fair. Bati to, nije fair. Filipe! Molim! Što im daješ moj broj? Pa, a kome dajem broj? Neću kuna dam... Jovanu Radisavljeviću broj. Neći njemu dao. Jovanu Radisavljeviću. Znaš, daj mi je telefon. Gde? U selo. O, na punjaču. A šta tvoj brat priča u selo? Ko zna im? Ne znam, imam sam šta priča. Joj! Još je! Opet me zove. Alo! Alo, Stefani! Ko? Alo, Stefani! A beži Dušane bre od mene! Mani se! Kani se! Sad me ti zoveš, a kad imam stresnu situaciju da me zove peder neki... Stefani, Stefani! Stefani! Šta? Moram što ti kažem. Ne mogu sad, čekaj. Moram da idem da pijem sok. Čekaj, idem da pijem sok, čekaj. Čekaj čas. Važi, važi. E, Filipe, znaš šta sam odlučio? Šta? Da više neću da čitam chat. Od sad više ne. Ja čet više da čitam neću. A ti, dođi čas, Filipe, imam iznenađenje. E, imam i ja jedno iznenađenje za tebe. Čekaj, prvo je za tebe. Aj, prvo ti pa ja. Čekaj. Okreni se tamo, okreni se tamo. Da ne gledaš. Ajde, ajde. Idi tamo u onu svlačionicu. Evo, neću gledam, majke. Ovo će sve više. Čekaj, ovo je zahtjevno. Ne znam, majo, ne znam. Ko je to? Joj, ne znam, majo, ne znam. Čekaj, čekaj. Morat ćeš da se čekaš. Pošto sam ja na PlayStationu. Pa je malo teško, znaš. Thank you.
Mogu se okrenim? Ne. E, pogledaj čat, šta piše? Neću, više ne čitam čat. Ali ovo ti je za ono te neko te je zezao. Ne mogu sad, ne čitam više što. Oću ja ti kažem onda. Neka, neću ništa više da mi pričat. Zato jer sam se iznervirao kogod da je ono. E, Stefane, sad ću ti kažem nešto. Ne mogu, čekaj! Ja. Čuti! Čekaj! Ja sam ti ovaj Marko Milošić koji piše joj ne zva je Nez Raid. A Dušan ti je svi ostali nalazi. Ako evo, te zanima. Evo, vidi, dođi. Desi, dođi. Vidi. Što, Stefane? Vidi. Stefane, čuša sam ti rekao? Ne, vidi. Si glup? Ovako ti se to gradi. Znači vidiš? Pa znam da se tako gradi, ali neću tako, lakše mi ovako. Mogu sam i ja tako, ali neću. E, znaš, ja sam ti najmanjko Milošvi, samo znaš iz četra. Ja sam... Čuti! Oni! Sad sam ja, Dušan ti od svaki je stavili, skoro svaki. A ona je Nikola Milošević, nisam, to ne znam. To već nisam. Aha. Ište čuo, Stefane, to ti je sad bio prank. Aha. Sad trebam kao u to da poverim. Šta? Sad trebam kao u to da poverujem. Prati, gledaj chat, Dušan ti to napisao. E, Stefane, ja joga. Kako ću možda igraš mojim bratom? Osim, evo, ajće vam. Nećemo više live. To je to. Ajde.